Danas kupovina i malo pranje auta i tako to, a? Pivo da se kupi. A, pivo da se kupi. Meso da se naruči. Aha. Na oče. Da, ono, auto standardno, da auto da se opere. Koliko je vrućina sad ovdje? 32. 11 sati. 11 sati. 15 sati. Malo kasnimo, zato što smo imali neke obaveze još kući, ali nikad nije kasno. Ovdje kupujemo meso. Potrebna radnica. Ajde, ideš ti samo? Ili da idem ja? Drži da stavi na ofar. Sad gdje idemo? Meso naručeno, sad idemo. Burek. Ali ovdje nije dobar. Da, nije dobar. Ima svega. Torti i kolači. Izdaje se lokar. A, otišao. Ali ovaj nije ni bio dobar. Hoće igramo loto. Ovo je Negutin Danju. A nećemo tamo u čoše? Ne. Ali tamo bolje. Tamo sam im rekla da je bolje. Evo Ranka, ajde idemo kod Ranke. Ajde. Tu desno. Pljeskavica od 200 grama, ovako izgleda. Uj! Ako mi ovo pojedemo, ja ću se sad pravim šta u kila. Ovo je moja ljuta. Ljuta, pa dobro. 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 Prijatno. Prijatno. Idemo na pijac. I to je to. Idemo na ovo. Sređeno. Ajmo ovako. Evo, pogledajte ovako. E, ovdje će da imamo Lidl. E, da, tu će da se otvori Lidl kod nas. E, svuda u svakom gradu ima Lidl, samo u gradu Negotinu nema. Još nije, ali bit će, ja mislim da do kraja godine će da bude. I to ovdje, da se nadam da vi vidite. Ovdje je i bazen, jel ovdje beše bazen, tamo? Da, ovdje je bolnica. Negotinska bolnica, samo moram da... Dom zdravlja i tamo bolnica. Da vam... Da budem iskrena, ne daj Bože da stigneš u bolnicu. To je smešno. Pa, daj Bože, kažem. Ne daj Bože da stigneš ovdje u bolnicu, po bolnicama. Pa tako smo čuli, da je katastrofa. Mada ja mislim da je u svakom gradu to tako, svako mjesto na Balkanu je nečisto i sve i svašta ima. Kao i ono u staračkom domu. To je bilo pohne, daj ti Bože. Ja se jedino toga plašim. Kad budem stara da stignem u starački dom ovdje. To je užas. Sad idemo, gdje idemo sad? Na pijac? Na pijac po tvoje vazne i... Ne vazne, nego saksiju. I zemlju. I posle idemo, kupimo piće. Pičence. Meso smo naručili. Naočare smo uzeli, naručili u stvari. Kod zubara smo pravili termin. Pljeskavicu smo jeli. Da, pa nismo još završili sve. Eto. Vidimo se malo kasnije. Kako si ga parkirao? Mislim da bi ja bolje parkirala. Vidi, vidi kako ti je sve ovaj... Školski ovo. Ajde, hoćeš da ga otvoriš ili ne? Nećemo. Onda idemo dalje. Ovdje je bolnica, tako? Ovo je bolnica ovdje. Onako plac i park izgleda lepo, ali unutra... Ne znam. E, sad idemo na pijac. Da
idemo, vozimo do pijaca. Ali smo mi radni danas, opet radno, mi je danas radno. A? Temperatura 32. 32. Manastir, evo vidite manastir ovdje Bukovo. Tamo napred ima, to ćemo drugi put kad dođemo na duže, da idemo i u muzej, pa tako da. Ima dosta toga da se vidi ovdje, pa ko doko želi, eto može da dođe malo i do našeg mjesta ovdje. Istočna Srbija je jako lepa. Jel' tako? Ja ne znam da li možemo mi da idemo do tamo, do onog vodopada. Šta ti misliš? Da hodamo možemo, da vozimo i da, da hodamo, pa patike na noge. Ovdje je pijac. Lepo. Idemo sad u pijac, na pijaci, na pijac. Lupenice. Ljudi koji se bave poljoprivredom, evo jadni, sede tu. Evo, ću kupimo poslije dinju jednu. Pazi bre. Jeli smo jučer. Pa dobro, nema veze. Na Lubenicu. Ovo je Negotin. Lubenicu imamo. Ću kupimo sutra drugu, a? Danas pojedemo tu. Evo tu na, evo ti tu. Pa baš moraš ovdje, ajde, na najmanji parklas ti ideš. U Ladovinu ne ideš. Poslije ćemo malo od pijaca da vam pokušam. Jel pucketaš, imaš nešto ovdje na sisu? Imam da. Da, David. Da, David. Mi smo malo neozbiljni. E sad pešački prelaz, da vidimo da li će da nas pusti. Oće, oće, ste vidjeli? Oooo. Kuhinja. Pa, ne znam koliko je to tu dobro. I ne radi nešto. Čekaj, ušla mi neka kamenčić u papuču. E, cveće koliko hoćeš. E, sad nećemo više dalje da snimamo. To je naš pijac ovdje u gradu. Evo, ajde da vidimo ove cveće, nećemo. Saksiju jednu. Ne, i ove voćnjake. Ajde sad idemo da pazarimo, to je pijac. Eke, hoćeš tu? Ja, vidi ovo kako je slatko. Šta su? Evo ruže ove stablašice. Što su oni kupili. Ja, vidi ovo kako je slatko. Ali ovako sa ovom ja uzela. Ovo sa saksijom. Ja, kako je slatko. E, vidi ovo. Ovo je ukras ili šta je ovo? Ovo? Aaaa, česma, za česmu. Ajoj, evo ti kamin, ti si htio da praviš kamin, evo ga, fix fertik. Ovo je roze. Ovo je roze, ha? Česma. Da. Ja, vidi. Imaš je ovdje. E, vidi ovaj, ali... Pasalo bi nam tamo gore, a? E, ona je tamo. Ajde vidimo tamo. A pa to mi previše... Ne, neću. Izgleda idemo mi kod Kineza da kupimo. Ova je rekla da stvarno kod Kineza je najlepše. Pa i nemaju nešto. Ma, sad će vidimo. Meni treba jedna saksija za palmu. Su betonska. Ova je lep. Ali vidi ga, kako ću da ga nosimo. A vidi ovo što se stavlja, znaš, pa... Znaš, ovo... Idemo mi kod Kineza, ovo mi se ne sviđa, ovo mi previ... Ovo samo za napolje. Šajze. Ovo je za napolje. Da, vidi ono. Wow, prelepo.
Ovako izgleda pijaca. E, tu smo. Tu ima, ali ko je? Sad će biramo neku. Saksiju smo kupili, a? Saksiju smo kupili, sad idemo da kupimo saksiju i zemlju. Sad sam vidjela tamo neku dinju lepu koja mi se baš sviđala. Kupit ćemo jednu dinju, pošto lubenicu imamo, svekar već kupio. Pošto su dinje? 130. Ne znam, sad ću vidimo. Koje da uzem? Koje, te su mi baš. Ove su prelije, svađe još. Svađe. 130 kilo. Da. Tamo mi se jedna sviđala, baš da vidim tamo. Idemo ovdje da vidim. Ova mi se baš sviđala ovdje. Pošto dinje? Ipak ova je lepša. Mislim da mi se ova sviđala. Odlično. Jel to lepa? Da. Ja sam prošla i nisam bila sigurna kod koga sam vidjela. Idemo napred. Gdje ćemo sad? Sve smo skoro završili. Po pivce za živce i malo vodu. Po piće. I za hranu sad ne idemo još? Ne. Kupili smo saksiju, kupila sam dinju od jedne tetkice tu. Sad idemo dalje. Čekaj da vam pokad. Vraćamo se istim putem. I sad idemo. Niće, da li sam reći. Da. Zajčarsko pivo. Ako... Park tu možda bi... Ima dosta parkova i ja, u principu i nije toliko prljavo, vidiš po parkovima. A ja treba se vežem, to mi sad čekamo na semafor. A i semafor još uvek nije. Opet isti put se vraćaš? Opet isti, ali idemo kad pićemo od Aleksandrovića. Aha. Češ po centar se ono, jedan gužva, jedan... Da, centar će vam pokažemo noć. Kafane, pa vidite put, nego... Negotine, evo ovdje. Bravo, pak, Prahovo. Donji Milanovac, gdje... Evo ovdje, tabla. Aj, pevaj malo. Ti da pevaš, ti umaš... Ja, isti on, evo to sam. Da. Ovdje ima namešta, jedna ogromna prodavnica. Pa ima bre, nego... Gdje se sad ovaj baš tu ispred nas ovaj kamion ili šta li je? I ja sam izgleda izgorela malo. Na ramena, a? Ja sam malo. Ovdje? E, tu idemo sad. Ja ne volim, pošto zbog privatnosti ne volim unutra da snimam, samo da znate. Koliko lubenica? Evo i tamo i tamo. Možda ljudi bi i... pristali, ali ja čisto onako zbog privatnosti neke sigurnosti ja to ne snimam unutra. I neke moje privatne stvari također ne želim da podelim sa, mislim ne želim, ne bi trebalo da svako deli neke, ima tu sve i svašta privatnog, pa bolje da svako zadrži za sebe. Sad idemo da kupimo piće i ne znam šta još. Na trgu Đorđa Stanojevića u Negotinu. Ovdje smo sratili, pošto tamo ne je bilo zaječarsko pivo, sratili smo ovdje u još jednu prodavnicu. Da kupimo baš zaječarsko i onda idemo dalje, vidjet ćemo gdje ćemo. Mnogo je vrućina, samo da znate da ja snimam ovaj put sa, u stvari ja snimam sa mobilnim telefonom, on se toliko zagreo da vidjet ćemo koliko će da izdrži. Ne znam koliko je, ja mislim da je 35 stepeni. I onda idemo kući pod hladan tuš i malo uživanje. Tamo napred je autobuska stanica.
jako poznata Nikolić Trans, mislim da je svima jako poznata, oni voze svi svuda. Mnogo je vrućina. Ajde malo pauze. E, imamo toliko kuce lutalice, jako puno u gradu, pogotovo u centru ili tako gdje, ja se izvinjavam, nisam se sjetila, da smanjim malo ovu muziku. E, ima jako puno lutalica u gradu, pogotovo tako gdje su ovi, gdje ima malo hrane i po centru grada šetaju. Nisu opasni, bezopasni su, ali nije lepa slika. Samo za tebe, zadnju. Ja ovo uvek pijem. Zadnju? Što, nemaju puno? Si našao pivo? Kupio pivo, jel imaju? E, dobro. Sad ću ja da pijem ovo moje. Ono, teško moja se nađe, ali... Čekaj, sad nemoj. Što je dobro, teško se nađe. Moja omiljena knjaz kruška. E, idemo dalje. Stigli smo na kod jedne perionice gdje mi peremo auto. Sve će vidimo da li imaju mjesta. Ovako. Ja ništa ne vidim. Ja se nadam da vam nešto prikažem ovdje. Da auto peremo. Znamo koliko se čeka. Koliko? Koliko? Koliko se čeka? Gužva? Ništa, dolazimo sutra. Može? Moramo sutra. Previše gužva, previše se čeka dugo. A mi imamo u auto sve i svašta. Idemo dalje. Gdje ćemo sad? Kući. O, kući, ajmo kući. E, sad idemo ponovo kući. Vidjet ćemo šta ćemo još da radimo. Da radimo. Pa ovo je posao. Mi smo radili do sad. Šta? sad idemo da se odmaramo. Tu si istuširan. Sav sam otkrići. Da. Do. I smrdimo. Ovdje i da se kupaš i u roku za makatu još, ja se još iz kade nekako, čim sam izašla. Znojiš u kadi? Da, ne, u kadi se znojim, ne u kupatila, čim sam izašla. Da. Idemo prema našem selu. Taksi ima. Gradi se put. Putevi se grade, putevi još su loši, ali radi se. A šta rade ovdje? Kanalizaciju prave. Odvod. Da. Putevi su nam malo loši, ali počeli su da rade. Sad kad će to da se završi, ne znamo. Evo ovdje prave kanalizaciju. Još to je vruće, bože, ja ne mogu ni na te da držim. Ništa ljudi, vidimo se. Pozdrav od nas.